lagana korejica, najlaganija, tražim, stigo sam, evo me na Incheon aerodrom, tražim gde je, brate, ne metro, nego ima onaj kao brzi voz, isto kao u Hong Kong. Znači, cijem se odavde, idem na Myeongdong, valjda sam ga, brate, izgovorio pravilno. Tamo mi je hotelčić i tu ću prvi dan, brate, malo si zmaje, malo ulična hrana, malo neki kimči, nešto da vam snimi, brat, Korejicu. Uzeo sam karticu, brate, za ovaj, kako se zove, za ekspres voz. 11.000 vona, to mu dođe oko 920 kinte, brate. Voz ide 45 minuta do stanice Seul. Da, do stanice Seul i to je to, u 12.48, u 13.35 je tamo. Znači 900 kinte ekspres line, evo ga. Lagano se stiže Arexom, znači ovaj, brate, brzi, brzi voz, laganica. I sad menjam odavde dve stanice, idem na linija 4 do Myeongdong. Da se čekiram u hotelčić, pa na neki has, ajmo. I Seul, brato, lagani Seul. Znači evo, stigao sam na Myeongdong, sad idem da se čekiram, brate, u hotelčić. Jesus will come soon. Stiže Jesus, ovo, znači prečisto, brate, prelepo, Wi-Fi free svuda. U metro, na ulicu, brate, gde god. Ništa, samo smrzavam se mnogo, brate. Cepam ka hotelu, pa ćemo lagano se organizujemo. Bi rekli Amerikanci, it's time to hit the streets of Seoul. Znači idemo malo na ulice. Hotel mi je tu u srce ovog Myeongdonga. Jedno od popularnih, brate, delova Seula. Za izlazak i za zebanciju. Sad ću tu da se prošunjam levo desno malo da vam snim, da hasam nešto. Da, ovo kako se zove, hoću neki kimči da nađem dobar. Znači kimči, to je ovaj njihov, brate, kupus ukiseljeni ljuti. Neki kimči da nađem dobar, da pojedem neki street food, malo se prošetam i onda ću posle uveča snimem još malo ovaj kraj, dolaze mi drugarice neke Ruskinje. Što sam još teo da vam kažem i sutra idem za Gangnam. Se dve stanice na dole, znači od Myeongdonga na Anguk. Ovaj kraj znam, brate, dobro, gde sam bio tri put. I sad znam tačno odavde da uletim na početak pešačke zonice i da tu snimim šta ima i da nagazim neki has, brate. Znate li koliko je ladno? Znaš koliko je ladno? A najjače što ja
ovo kako se zove, ovo mi je najladniji dan u zadnje 4 godine, brate, znači iz Kambodže u Šangaju, u Šangaju je ladno, a ovde kida. Došao sam kod neke bakice u lokal, ne mogu mnogo da se derem i naručio sam, brate, teleći bulgogi. Teleći bulgogi, to je nešto, piše, tradicionalna korejska, ova, kako se zove, kuhinja i košta, brate, 750 kinte porcije. I uzeo sam i neko njihovo pivo, Kelly. I sad čekam ovo, pa da probamo. Znači, evo kako to izgleda, brate. Neka teletina. Neka teletina, jaje, pirinač i onda sa strane ima kimči, evo da kimči. Ovo drugo ne znam kako se zove, brate. Ako neko zna, nek piše u komentar. I tofu. Dobiješ kao prilog. Sad će ga probam. Jefić. Teletinica. Malo kimči. Brate, znaš koliko je dobar ovaj kupus ovde, kao naš kiso. Kimči. Kidalica. Od 1 do 10 dabim 8. Što je bio dobar hask od ove babice? Znači, neverovatno. Teletinica kao meka, ispod pirinač, i sa strane kimči, tofu i još nešto što je slično kao kimči. Kiselo isto, znači, kidalica. I sve zajedno, brate, sa, znači, jedno pivo, otprilike 1000 dinara. Te, brate, ništa, pogotovo, brate, u sred Seula ovde. Idemo dalje. Ladno, ne može dronić da se pusti, bre, zabranjena zona. Koja bedarica, brate. A sad ovde su sve neki štandovi mali, brate, sa ovo, sa uličnom hranom, tako da ću da probam, ajde ovaj da vidimo. Korejski burrito. Ima više ovaj, brate, sir, svinjetina, pizza, med. Šta da probam? Ajde da probam ovaj, brate. Neću, probam ovaj, brate. I evo ga, korejski burrito, ulična hrana, korejski burrito, oko 200 kinte košta, brate, svinjetina i povrće. Brate, ne da je ovo dobro, ovo kida, ljutkasto. Ima dosta svinjetine, pečurkice, neke. A testo je kao za picu. Buraz, Ovo ću kasnom sutra za večeru.
Kida, Kida, Selvić, brate, Wi-Fi svuda, znači gde god sam stao ima neki free Wi-Fi. Neverovatno. Opet ću ponovim, čisto, lepo, nije ni preskupo toliko, brate, kad pogledaš. Šta je, brate, ono se nahasaš i nešto bude oko hiljadarkica lagana. Idem sad da se odmorim, čekam da padne mrak i da ovo kako se zove, da se upale sva ova svetla ovamo po ovim uličicama. I onda ću tu malo, brate, da prošunjam, da se popije neko pivce. I to je to, ljubi vas, brat, idemo selu. Uzeo sam, brate, da probam još jednu zebanciju, znači toliko ima ove ulične hrane, da je to nevjerovatno. Uzeo sam neke cheese balls, znači loptice sa sirom, brate, ovo je nevjerovatno, znači evo i ovamo puno. Puno sa štandovima za hranu i sve je različito, brate, verovali ili ne, čak malo da prođem da vam snimam, ovo je nevjerovatno. Ovo je preko. Sad će probamo već iz bolsa, evo čekaj, držim kameru ovako. Loptica. Brate, pohvalni kačkolaj. Što je dobro, burel. Lepota. Bravo, bravo. Koja ludnica, odo do odmaranog, nisam usvinjio s hranu, bet. Lagana osmica, ide da se prošunja malo kroz Myeongdong. Znate li koliko je ladno, brate moj, znači smrzam se na gde da krenem. Ajde na ovamo. Ide malo se prošunjam, nemam tačno nikakav plan, neki konkretan, ali hoću se prošunjam ovde, brate, malo da vam snim. Da odem da hasnem nešto, možda popijem i neko pivo, ne daj Bože. I ovo, to je to. I sutra ujutru za Gangam. Nema šta, brate, prejak grad, prejak kraj, mnogo je jako, znači možeš ono da ideš da hasaš u uličnu hranicu, da uživkaš, možda baneš u dobar restoran, možda jedeš šta hoćeš. Prvo šta ću da uradim, ću da odem u Cat Cafe. Cat Cafe, brate, kafić s mačkama, brate, kaže ima oko 50 mačke, brate. On ne kaže jedna deli letke. E sad ću baš da banem da čekiram šta je to, ajmo. Koja nevera, dobar trip. Mislim, nisam bio, nego sam vidio jedan ova kavu u Kambođi. Kafić, Cat Cafe, znači ima oko 50 mačaka. Ima oko 50 mačaka i 1100 dinara je ulaz i nisi ograničen vremenski. Dobijaš jedno piće, ja sam uzeo kaficu
Znači, jedno piće dobijaš i možda zablejiš tu, brate, znaš kakve glave, kakve mačke ima, ovo je neverovatno. Sad ću da vam snimim još neke, uživajte u ovim kadrovima, vidi ovo. Vidi, debeljutkice, mamo, gdje si, A ova nervozna, gdje? Gdje si ti, ljutko jedan? Gdje si ti? Dobar trip ovaj kafić s mačke. Ima ih 50-ak, kao što sam rekao. Atmosfera neka, ono, piju se čajevi, kafice, niko se ne dere, sve tiho. Mačke kljucaju tebre ko da su na pajdo. Prispavalo mi se tamo, vrati. Ništa, idem da nađem sad neki hasić. Ulice su sve, brate, punije i punije, jer je petak, evo. Ima naroda, brate. Živalj. To je to, ajmo nađemo neki has, isto ćemo neki korejski nešto. Seo sam da odradim karikaturicu jednu, evo. Sad ćemo da vidimo. Ništa, ovde završavam današnji dan, došao sam da probam neko, popijem 2-3 piva. Evo ga neko Tera pivce. Pivo je 400 kinte. 400 kinte, pola litra. Evo je karikaturica. Znači, žena crta karikature za 60 sekundi, brate. Evo sam ja. Uiu! Ovo... Uz pivce dobiješ, brate, neke, pa kao krofnica, punjeno unutra ima puding neki od vanile i ima oračić. Preko, znači videli ste, Myeongdong, malo kostanica Anguk, neki hasić, valja ste, brate, možda dobijete otprilike osjećaj kakav je vibe ovde, najjači. I to je to, ljubi vas, brat, odo sutra. U Gangam. I guten morgen, braćo i sestrice, krećemo se u drugi dan. Ja sam mogao sad drugi dan da idem i da snimam neke ove njihove palatice i to, ali neću to da uradim, nego ću da idem u Seoul Trade Tower kao prvo mesto gde je sniman Gangam style spot, znači gde on igra pored one velike zgrade. Onda ću da posetim drugu lokaciju gde je sniman Gangnam Style, onaj park sa konjićima, gde se oni, brate, voze na one konjiće. Treća lokacija je gde one ribe rade jogu, on igra pored njih. I na kraju ću da odem u sam kraj Gangnam, znači u Gangnam. Gangnam je deo, brate, Seula, koji je ono kao tipa neki, aj ne znam kako da vam objasnim najlakše, kao Beverly Hills, znači mesto za bogataši, pa meleo.
Ovo, znači idemo na tri lokacije, desni imam Gangnam Style i onda idemo u sam Gangnam. Ima i spomenik pesmi Gangnam Style gde su dve ruke oko prekrštene. Idemo tamo, usput neki hasić, neka kafica, idemo Seulu. I stigo sam na prvu lokaciju, nekih 40 minuta metrom. Znači, tražim trade centar, pa ću da pokušam i da nađem ugao. U principu, nije mi toliko bitno ni da nađem ugao gde je tačno on, gde igra Psy, ali je dobar trip eto da se dođe tu. Gangnam je blizu odavde, na dve stanice. Evo ga, Seulče. Šta sam teo da kažem, koliko se razlikuju ovo Koreanci i Kinezi, to je nenormalno, brate. Znači, vi su, brate, krupni, lepše obučeni, daleko kulturni, ali su mnogo hladni ovako prema strancima, ono, teško i da možda se sprijateljiš tako s nekim na prvu, dok u Kinu jeste i pljuju i sve i vrište i deru se i guraju se u metro, ali buraz onako, uvek te prihvati, uvek dođe da te, hoćeš cigaru, aj na pivo, aj blao, dakle si, šta, kako. Zato ih iskreno malo više gotivim, a sad sam grad ko grad Seul, brate, nestvaran, tu nema šta. Ništa je da nađemo, a da, žene operisane, debra, znači u Koreju svaka druga žena ima urađen nos i bradicu na košiljetu. Iskreno, dobre su ribe kad nisu operisane, ali ovo kad se izoperiše, ponaš šta nešto kao, brate, ispravi nosivo, odvratno izgledaju, brate. Znači, Psy kad stoji, kad igra i kad se vidi iza njega onaj veliki, evo ga, to je Trade Tower iza. A ja sad sam, brate, gledao spot i otprilike sam vidio gde su višiljci na zgradu. Znači, on igra, brate, na ovu zgradicu između gore na krov, a ovde mu je, brate, napravljen spomenik. To je spomenik pesmi Gangnam Style. Sad, brate, da li da budem toliko lud da pokušam da uletim u onu zgradu? Ću napravim krug. Znači, on igra odande na krovi, snimaju ga i vidi se, iza njega se vidi, iza njega se vidi Trade Tower. A bato, evo ga neki spomeničić ovde, evo ga i spomenik, brate, pesmi Gangnam Style, koja sad ne znam koliko ima, brate, koja sad ne znam koliko ima pregleda, to ću da proverim posle, ali evo, tu smo. Evo, dolazim direktno ispod, sad ćemo vidjeti da mogu odavde lepo da snimim. Sad ću pokušam i dron da pustim. Znači, on igra tu, znači tu je na krov, ovamo malo iza, iza njega je trade center, Trade Tower, evo ga. Znači, tu je bratić Psy, a odavde možda najbolje, nemam pojma ni ja. Sad sam se ušunjao ovde, ovo su neke zgrade firmetine, svi imaju legitimaciju oko vrata, neću ni da pokušavam da uđem, još mi to fali da mi scimaju nešto ovde, brate, u životu. Tako da, eto, prva lokacija kod Trade Towera gde snimam Gangnam Style. Sad idem na drugu, ja se nadam, i najmiliji će mi bude taj deo,
ovaj drugi, da nađemo neko niće gde se on i ona riba, brate, vrte na konjići uz put. To je 7-8 stanica odavde, neki dečji amusement park, veze nemam ni ja, ali idemo tamo. Trebalo mi je dobrih čuku i po možda malo jače da nađem ovu lokaciju, a idemo dalje. Brate, na putu ladno besplatna kafica, besplatna, koju deli, koju ti pravi robotić, evo ga. Znači, vidio sam neka konvencija kao roboti, nemam pojma ni ja šta je, i onda svratiš, evo. Do people use this kind of machines already in the cell? Or? Yeah, few of them are using this. Few of them? Yeah. And you're the company that sells these machines? Not really, but yeah, we can introduce you this machine. Brate, koja ludnica. Ajde, sad ću malo popričam s njim i idem dalje. Znači, koja mentalna pričica, brate, carski. Ceo onaj but, cela ona kolica, ajde da kažemo kolica, trafikica, ne znam kako da je nazovem, koja pravi 30 vrsta kafa i možeš sam da je programiraš da pravi još neke. Sa onom kao rukom, brate, ruka robota košta 50.000 dolara, možda se šipuje i za Evropu. Ono je mnogo jaka priča, samo što ja mislim to da doneseš kod nas, a mislim da to postaviš negde, brate, polomili bi ga, naprimjer, postaviš ga ispred dom zdravlja. Znači, prvo veče, pijani balavci, neki se vnubi kamen u njega, napišam se po robota. Garantovano, brate. Tako da ja mislim da još mi nismo kao društvo zreli da imamo, ali ovo je mnogo jaka pričica. Klikneš tamo šta hoćeš, hoćeš slabo, hoćeš jako kafu, hoćeš late, hoćeš ovo, hoćeš ono, i za, brate, ne znam koliko treba da se spremi kafica i robot ti rukicom doda kafu. Preko, ništa, krećem sad lepno lagano na lokaciju 2. Seo, brate, oduševljava me, majke me, na kom mnogo sam oduševljen. Iako sam već bio ovde par puta, svaki put mi sve bolje i bolje. I trebao bi da sam stigao na drugu lokaciju, 6-7 stanica, Hangang Park se zove. Mislim da je to taj park. Sad ovaj ovde, čekaj. Da, ovaj park pored reke, gde je scena kad one rade jogu, a on, brate, igra pored njih psaj. Sad ćemo da vidimo, da nađemo inače. Tako na bosa metro stanice i šta gde, a ostalo sve screenshotujem, brate, iz spota i onda otprilike dođem pa gledam. Mislim, tako sam ovaj tabar na bo, a sad ćemo da vidimo i ovo mesto. Znači, ovde je snimljena, snimljen taj deo kad one rade jogu i snimljeno je buraz sa labudovima. Ima kao neki labudovi kao pedalina i ta scena je tu snimljena ispod mosta. Sad ja sam snimio jedan most, mislim da je taj, nema šta, šibam na tamo, brate, da vidim. Posle ovoga pravim pauzu za ručak, onda idem kod konjića, gde je sniman konjić, to mi je ostavio sam kao omiljeno za kraj, ne znam, ta scena mi je ostala upečatljiva, ono, kad je izašao spot. Za kraj ću baš da odem u Gangam, sednem na neko piće i to je to. Brate, dobra pričica, a tačno je tamo deo gde nema ograda i oni su rekli da je to biciklistička staza i da je snimljeno na biciklističku stazu. Jese na slici ne vidi ograda, a ovde je biciklistička staza. Znači, tu one, brate, rade jogu ovamo, a ja ću snimim odavde. A u posljednje se vidi ovaj most i ja sam se orijentisao prema ove tri zgrade. A eno ih i labudovi dole, to je treća scena na koju ću slučajno da naletim. Znači, psaj, brate, ovde igra, one rade jogu. Eno ti ih bura zgradice.
Ja se, brate, baš dobro sećam, imam mnogo jak trip. Još sad, pazi, ova stanica nema živa duša, nema nikog nigde. Sad ću ja da se spustim dole, da. Dobra pričica, ljubi vas, brat, šta evo neki restorančić, možda ću da hasam ovde. Prejako. E, ja mislim da je scena snimljena ovde, samo nije bio ovaj brod i ovo, i onda se odavde na tamo, brate, vidi sve. Zgrade, vidi se ovaj most, a možda, pa nema šta, svuda je ograda. Znači, tu negde. Nema šta, pogledao sam spot sad 15 puta, brate, da bi tačno utvrdio koje je mesto. I došao sam do zaključka da je to, evo stižem sad tu. To iza njega, brate, ima ovo kako se zove, ove male kockice koje plutaju, koje nema na dole. Ja sam išao niz rekicu, njih nema na dole i ovo... I na kraj ovih labudova pedolina. Znači, brate, to je snimano, brudi moj, negde ovde. Znači, negde ovde to snimano, jer se vide one tamo, brate, četiri. To i ovo se vidi i vidi se kraj, znači zadnji red labudova. Evo ga zadnji red labudova. Znači, to je snimano ili tu ili sad gore, ako nije bilo ova ograda. Mada premislim da je to snimano ovde. Kadar, brate, odavde. Garantovano. A on kad se vozi ovo, kako se zove, on kad se vozi u pedalinu i kao nešto se cima tu levo desno, evo ih ove male guskice, znači evo i guske, to je ispod mosta ovde. Sad ću ja tu da pustim malo dron, levo desno i cepam na lokaciju broj 3. Htio sam pravim ovde pauzu za has, ali nema, brate, mane šta ni. Nema ništa da se hasa, tako da ću da pustim dron i palim na ovu sledeću lokaciju, ne samo 5 stanica odavde. Što sam teo da vam kažem, ne znam kako se vama čini, a meni je ovo mnogo jako, brate, kao oni debili što su jurili Pokemone nekad. Šalim se, ali je da, dolaziš na lokacije gde je sniman jedan, brate, od najlegendarnijih spotova. Možda ta pesma u toj emisiji nije sviđala, možda mi se i dan danas ne sviđala i opet. Brate, koliko pregleda ima, neverovatno. Znači, evo ih ove labudići ih, evo, a on prolazi odande ispod mosta, prolazi odande na jahticu ovako, tamo. Stigao sam, znači tražim sad ulaz u tog dečijeg parka, gde se nalazi niko njići, gde se psaj sa novom ribom vrti. To će mi bude zadnja lokacija, onda ću, brate, idem nešto da hasam, da odmorim i onda idem za Gangam, baš, brate, u naselje Gangam. Da vidim malo tu šta se dešava, čisto se prošetam. Gledajte koliko je lepo ovde, brate. Prelepo. Malo pre došao smrad lagano i zabrani mi da puštam dron. Niti policija, niti nešto, nego neko iz parka. Ono sam se iscimao i napravio sam 5-6 snimka na brzinu. Jebi ga, nisam mogao lepo da sedem da ga provozam ispod mosta i ono, znači tu je smrad, smrdi mi levo, desno, stalno. Šta sam još teo da kada? Uo, smrdi nešto, brate. Kupio sam hrastić neki, znači sedem da jedem zato što umirem. Neka, isto neki street food. Ovo je nešto s belim lukom. Hleb neki izgleda sa belim lukom. Košta hiljadarku, znači hiljadarka, pa kaži ga negde, brate, oko 100 kinte. Odvrtno. Slatko s polja,
slatko s polja, unutra, brate, garlic i nešto, ne znam, beli luk i nešto. Nema šta, cepamo, ljubi vas, brat. Bato, evo ih lagano konjići, nego sam ja čak i potražio tačno da budem siguran koji je konjića, koje je sedište, gde je sedela ona riba. Mogu mi loše svetlo dam. Znači, evo ga sedište ovde, ovde sedi riba, a na ovog konjića ovde, na ovog konjića ovde sedi psaj, na ovog. Prejako, brate, kune vam se, brat. To je to. Ništa. Malo da izudaram slike telefonom, pa ću da ovo, pa ću da se vadim da hasam nešto i ugangam, direktno. Eto, to bi bile tri lokacije gde je sniman spot Gangnam Style. Ne znam kom se čini, brate, ali meni je ovo bilo ekstra. Sad odavde paljbica u Gangnam. Inače sam mogao da se provozam, možete plati samo karticom i Samsung Pay, neki Samsung Pay. To normalno da nemam karticu, nisam poneo, poneo sam samo keš. I da se jede, brate, isto ti treba ili Samsung Pay ili kartice. Tako da se vadim negde drugde da hasam. Inače, park je ogroman, znači samo ovaj deo gde su konjići i ovo. Ti treba jedno, brate, pola čuke da obiđeš i to nisam ništa ni obišao, nego sam se tu malo izmajao levo desno. Evo nas u Gangnam. Znači, evo nas u Gangnam. Kraj po kome je snimljena li kraj po kome je snimljena pesma Gangnam Style. Ja ne snijem, brate, odmah prosjek iza, evo ga leži na pod, žalosno, brate. High tech kraj, nema šta vidi šta je. Ovdje neću ništa specijalno da radim, samo ću se prošetam, da bacim par kadrova, posle se odjavim da kažem, brate, utisak moj. Da što se to da kažem, kako su lepo obučeni, brate, korejski muškarci. Neverovatno, svako je lepo obučen. Ili neko odelo nešto, ili neki kao oversize duksevi, jakne. Baš im je dobra moda, i žene isto, ali i muškarci, brate, mi neko još bolje. Ovo... Znači, malo se prošetam kroz Gangnam, da vam bacim, brate, neki kadar. Posle ću da skupim još malo utiske. I to je to. To je bilo dve epizodice Seul. I večeras ću da pravim još neke kadrove, ali samo kadrove. Idem malo s drugaricama na piće. Tamo Myeongdong gde sam bio juče. Ljubi vas, brat. Opa, Gangnam Style.
Eto, brato, to su bili još neki kadrovi, Gangnam, hladni Seul. Ne znam šta da vam kažem, brate, grad je predobar, predobar. Ko ima priliku da dođe, treba da poseti, ne treba nam viza, nešto se online aplicira, dobije što za par sati. Cene, brate, ništa specijalno, ako hoćeš neki jači obrok. 1000 dinara, brate, bez pića, brate. Piće oko 300-400. Da, piće oko 300-400. Manji obrok, neki 500-600. Ako baš hoćeš da se uštekaš, brate, možda se uštekaš, ali ovom ja pričam gdje sam upadao kao sinoć, znači u Myeongdong. Capu padam, brate, u restorančić. Na Anguk, poslije na stanicu kod Barbone. Ako hoćeš da jedeš street food, može jeftinije da prođeš. E, jedino što je malo skuplji su hoteli. Ja sam buđicu, brate, buđica lagana platio 100 i nešto dolara. Na sliku izgledalo odlično, ali ja kad sam došao nisam nikoga dao. Ladno ima, brate, 10 kvadrata, znači, mislim, pazi, dobro je za jednog, ali sada ako hoćeš dođeš sa ženom, s ribom ili s nekim, nije to to. Šta sam još trebalo da kažem, grad puno perisanih žena, vidi se su bile, brate, prelepotice. Sad su samo šiljate nakaze, znači previše se operišu. Ovo, brate, uđeš u metro, ma mora da sedi makar jedna operisana sa zaboj na facu, a ostale se vidiš da su šiljate. Šta sam još treo da vam kažem, muškarci svi, brate, fashionu, full obučeni. Da pomisliš te, bra, majke mi da su svi pederi neki, brate. Ispratite posto još neki kadar iz izlaska, ide posle malo, ali tamo gdje sam bio juče u Myeongdong, ili možda samo malo promenimo tu bliže Anguk stanici. Ljubim vas, brat, pozdrav iz Seula, like, share, subscribe. It's actually really good. Good? Yeah. Just the bone is disgusting, but the soup is so good.